Vidim, našli ste kljuca zašto nema dobrog repa. Kao, smeta vam efekat jer nije rep ko nekad. A Strukin album, novi sindikat, Hartmanov beton, zato vas briga. A Soliteri, Škabo i Brutal, rep je tu, al za rep vam puca kurac. I rep je tu, uvek bio, uvek ostaće. A vi ste slepi, ljubomorni ste na prolazne. A novi VIP, ostavi se muzike. Ruke gore za kraj, al nema publike. Većina sere samo surfuje i Kenja. Forum i sranja, a na nastupu ih nema. A vamo rep kao svevrsni znalci. Diskovi u radnji, niko neće keš da baci. Sve im je puno, a kad je koncert neće da plate kartu, pa kurac koncert opet. Da li je autotune stvarno ubio rep ili net YouTube? O tome razmislite. Da li je autotune stvarno ubio rep ili glupi ste pa istinu ne vidite? Da li je autotune stvarno ubio rep ili net YouTube? O tome razmislite. Da li je autotune stvarno ubio rep ili glupi ste pa istinu ne vidite? Kažu, autotune kažu, on rep je ubio. Smetaju vam trendovi, sve ono što je slušano. Jebi ga kume, novo doba tehnologije. Svako traži neki način da se probije. Pa što vam smeta ako neko loše radi? Slušaj ono što voliš, glava nek uz rep se klati. I pusti mlade neka svoje snove jure. Ti slušaj šta hoćeš, ostani dete kulture. Hip hop do kraja, rep i grad samo hrabro. Oblači šta god hoćeš, nek kilone čiste, patos, kapuljača stil. Šta je sa tim? Dobili ste rep, al ste iskulirali. Ima mnogo ljutih što iz podzemlja se deru. Produkcija sa gajbe, demo, vojska sve u slengu. Hipa CDH-pa i dalje gledam realno. Sjebano, jer rep otpisali ste prerano. Da li je autotune stvarno ubio rep ili net YouTube? O tome razmislite. Da li je autotune stvarno ubio rep ili glupi ste pa istinu ne vidite? Da li je autotune stvarno ubio rep ili net YouTube? O tome razmislite. Da li je autotune stvarno ubio rep ili glupi ste pa istinu ne vidite?